André. Uroš je 13. mesto, je li tako? Da, 13. je moj srećan broj, ja volim 13. broj. Dođete za gledanje. Tako da, ja sam, čestitam ti od srca. Milane, prezadovoljan, prvi put sam u realitiju, dogurao sam do super finala, jaka konkurencija, svi su nekim ljubavnim pričama, trogovima, evo ja kao jedinka sam se izborio, 13. mesto, hvala svim gledalcima što su glasni, što su prepoznali našto lepo meni i volim sve gledalci, naravno i novinara i fotografe. Ko ti ovo? To je dečko, moje drugarice, najbolje dobro, došle. Da tako. Reci mi, Mijonini roditelji su te podržali. Pa, mnogo mi znači njihova podrška, ja sam se stvarno borio za nju, borio sam se za istinu, za pravdu, jednostavno čovjek s kojim je trenutno vezi, šahista, šarlatan, jedan običan fičvirić, mudonja na baterije, 10 mjeseci se, koliko već vezi s njom, i življava nad njom, i življava se nada mnom, i nekako drago mi što su njeni roditelji prepoznali tu istinu su meni, i nadam se da će da je odvojio tog monstruma. Hvala ti, Uroše. Ja bih te zamolio da se potpišeš na kameru. Hoću. Izvoli ovo ovde, da ne potpišeš pogrešno. Uroš je osvojio 13. mesto. Ispozira je malo medijima Urke. Sad si zvezda. Ovde na ovu stranu. Ovde, levo. To. Ajde još jedan poljubac ovde nama. To. Hvala ti, Uroše, možeš put studija. Uroš prvi put.